Evo, ja ću pre svega predstaviti mog dragog gosta. Znate kako on se meni uvek odazove na poziv, za druge autore ne znam. Znamo se više od dve decenije. Doduše, on je malo pre mene počeo svoju karijeru, ali i tekako gazi velikim koracima još uvek i dobro ga gras služi. A evo, citiraću ga u jednom intervjuu i ovako rekao, meni je vrlo simpatično. Kad je orkestar loš, to je sasvim podnošljivo. Ali kad je užasno loš, to je katastrofa. Pevao sam ja i sa najgorim i najboljim orkestrima. Samo nikako da se priviknem na ovu prvu varijantu, ja imam prilike da peva sa najboljima. Marinko Rokvić, dobro mi je došli, Marinko. Hvala lepo, bolje vas našao, pozdrav svim gledalcima. Ovo je na račun orkestra. Pa dobro. Moramo malo da ih hvalimo, kad su najbolji. Pošto je pevanje uživo, a posle emisije ćemo da... Da, ali dobro, uvežbali su se oni kao i svaki put za Marinka posebno. Jer je to i zaslužio i kada je odabir pesama mog gosta u pitanju, to je stvarno problem. Pa smo nekako zajedno došli do one dobitne kombinacije. Pričat ćemo o svemu u toku emisije, ima zanimljivih priča. Danas uživo u emisiji Neka pesma kaže. E, ja zamolit ću za početak, možda urednici sličnih emisija ne bi očekivali, ali evo ja ću neočekivano da uradim onu najskuplju pesmu za početak, jer ste li to najskuplju u kafani? Pa Boga mi jeste. Jel stoji to? Boga mi jeste, još uvek. Boga mi, skitnica, jel da? I ovo je moja kuća i Marinko Rokvić. Dobro mi došli i uživajte. Obećavam dobru zabavu. Sinoć kad sam mojom starom ulicom pred jedinu sam kuću stao, skrio se pa zaplakao. Nek me ne vide, da mi ne ide, a kad me budu drugovi iz kafane vodili, pred tom kućom opet staću i sve glasa zapevaću. Nek vode me na sud i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živao sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve. Skitice, čekajte me, ja nemam gde. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve. Skitice, čekajte me, ja nemam gde. Oh, yeah, oh, yeah.
Skitice, čekajte me, ja nemam gde. Skitice, čekajte me. To je ta pesma. Da, kod Marinka Ropića kad zapeva nema zagrevanja, kao malo da se zagrema. Marinko, kad zapeva, odmah je vruće, odmah je u crvenom, jel' tako? Šta kaže publika, jel' isto što i ja? Pa isto. Nema ono polako, pa idemo gradacija. Marinko, kad zapeva. Pa ne, ja sam stvarno od onih pevača koji ujutru kad se probudi mogu da pevam. Pa sećam se tih turneja ranije, dok je bila još Jugoslavija, pa sad putujemo i posle koncerta. Nekad smo išli u onom malom busu, kombiju, i posle koncerta ja pevušim i dalje i se... Kako ti čoveče nije dosadio? Ne napušta vas. Pa nije, šta sad? Da, da, čovek koji je snimio 10 singlica, preko 20 albuma, pretpostavljam više i ne brojite, mislim na broj pesama i albuma, to se više i ne pita. Pa mnogo. Mnogo. Jedno 25-6 albuma, CD kad je pristigao, ima ih jedno sigurno 7-8, 10, ne znam, nija tako. A sada je internet modern, popularan, sad se više i ne snimaju tako kao ranije CD. To se pusti pesma po pesma i to onda radi posao, rekla bih, jeli? Mada Marinko je dugo bio samo Marinko i nekako istaknuti folk pevač, jel da, rodnjačke garde, a sada se sve češće spominje kao otac Nikola i Marka, pa sad prevazišli su vas sinovi, pa polako. Pa to sam i hteo. To ste i hteli. Roditelj se time biči. Ja kao roditelj to mogu samo da potvrdim. Naravno. Imate još energije, svaka vama čast. I samo tako nastavite. Pa dobro, prvih 40 godina je prošlo, sad ovih 40. Sad ovih drugih 40, jel da? Ali znate šta me još zanima? Evo, pitala sam Zoranu. Ona je završila hortikulturu i kaže to je ne zanima u životu, ko ćemo uđe. Ali ako niste znali, Marinko Ropić je završio elektrotehniku i ne znam li Sijalicu da zna da zabranje. Pa ne, u životu me to nije interesovalo. Ali stvarno. Ali samo muzika, pa muzika i sve sam ja to lepo pozavršavao i sve, ali... Imate diplomu, ali sa time nikad niste negde. Ne, ne, ne. A je li istina da vam je bio jedan od težih momenta u životu kad ste se preselili za Beograd, kad ste došli iz... Pa dobro, jeste sigurno. To je bilo posle osmogodišnje škole, koliko sam imao 14 godina, to je stvarno bilo taj period, nikad neću zaboraviti. Pogotovo, najviše mi je nedostajala izvorska voda, koja i dan danas postoji vrelo. E, to hoću da čujem. U mom rodnom selu tamo. A u Beogradu je nigde. Kad sam došao i probao savsku vodu, ali onda za utehu kaže meni zet moj, ne brini se ti polako, ko se napije savske vode, taj se ne vraća nikad i tako. A da ste imali više elana u svom rodnom kraju da svirate harmoniku koju ste voleli, obožavali, da dušte bili ste u samouki ili ste i u Beogradu, pa i dan danas je to pitanje, kad je instrument. To mi je neostvarena želja, harmonika, znači tako sam i dan danas volim taj instrument i imam baš dobru harmoniku pravu, ali... Sad više, retko se setim, jedino kad je kod kuće nešto ovako, prijatelji. Pa jel znate da svirate, ono ozbiljno? Kako da ne. Aha, i kolce, i pesme, i sve. Ali ja u šali kažem, zamislite da sam se tada ozbiljno posvetio harmonici, šta bi radio Ljubiša Pavković posle? Ili Miće Janković. Ili Miće Janković. E, dobro velite, dobro, ako ste se vi ipak dali u pesmu. Pa, ranije ljudi pričaju pa kažu, ej, sad više se voli unuče nego dete, mislim, ja još uvek ne mogu to da pojmim, jer ipak to je neka druga ljubav, ali to dok se ne oseti, ne može da se... A to ću vam javiti kad dođe vreme na me, onda ću da javim. Želim ti što pre, da. E, to mi je drago. Kad se desi, i nek se desi kad god, samo nek je dobrodošlo, je li tako? Da postanemo bake i dede. A ja za Marinka imam jedno iznenađenje. Evo, ovo sam negde ja, tu se naziram iza. I ja ovo. A pogledajte, Marinko, nisam odolela. Ovo je VHS snimak, nije dobar, ali nisam odolela. Ovo su Nikola i Marko. Ovo smo snimali za moju autorsku emisiju tada, 90. godina. Pogledajte ih, krezubavi su bili još. Evo, da čujemo samo malo kako pevaju malčice, samo ovako. Evo, mi ćemo ćutati. Gledam
pitamo Nikolu i Marka, ja moram samo da kažem gledaocima, ta priča je poznata, vi ste njima, ajde da iskoristim taj simpatični izraz, utrepili harmoniku o kojoj smo pričali, evo sada Marka vidimo s harmonikom, ali oni su rekli ne i nećemo. Ja volim da iz te silne želje što sam kao dete želeo harmoniku, ja sam je dobio u 5. razredu osnovne škole, ali u to vreme u Petrovcu nije bilo ni jednog profesora da mi pokaže pravilno raspored i ostalo, pa sam ja siromašak, onako samouk, znajući pesmu, pa ton sam ja nabadao i ja, ajde njima da kupim harmoniku, međutim, oni, ma kakav, neće da čuju. Ali evo vidite kako je, to je tata Marinko uradio, znači došao i rekao je, Nikola, sine, ima da se slikaš s harmonikom, ja sam bila svedok. Znači, to vam kažem iz prve ruke. Eto, za kraj nešto simpatično, Marinko, sam htela da vas iznenadim, a i da pustim gledaocima, nisam odolela, jeste star snimak, ali sreće pa je preživeo i tako star. I neka ostane, možete ga vidjeti na YouTube-u, na mom YouTube kanalu. Listam stranice prošlosti svoje, pa se setim one hladne zime, a pod ruku šeta smo dvoje i po snegu pisat ime tvoje. Po snegu pisah ime tvoje. Snegovi beli opet meju, vetar s planine oluju sprema. Srećni se ljudi ulicom smeju, al tvoje ruke
se vetar u granama smeje. Gde si sada, što mi se ne javiš? Da li drugi tvoje ruke greje? Gde si sada, što mi se ne javiš? Da li drugi tvoje ruke greje? Napustila nas je legenda narodne muzike Marinko Rokvić. Čovek koji mi je gostovao u svakoj od mojih autorskih emisija. Na svaki moj poziv samo je kratko pitao na to, samo kaže kad i gde. Zahvalna sam. Ne samo da je bio legenda čije će pesme živeti i pevati se još dugo, već i divan čovek velikog srca. Marinko Rokvić je snimio 21 studijski album, mnogo single ploča i veliki broj hitova. Ostavio je bezbroj trajnih snimaka za Radio Beograd. Na svakom albumu bilo je poslastica za muzičke sladokusce. Zabavna muzika ga nije privlačila. Kada je pevam, zvuči smešno. Ima primesa narodnjačkih ukrasa, trilera, govorio je. Rođen je u Bosanskom Petrovcu 1954. Talenat za muziku pokazivao je već od 5. 6. godine, ali ga je tek u prvom razredu prepoznala učiteljica. Ona imala gramofon, te posle škole odlazio kod nje kući i slušao sevdalinke. Mnogo je voleo harmoniku i negde u 5. razredu otac ju je njemu i bratu kupio. Bili su samouki, nije išao u muzičku školu i na solfeđo i nije znao da čita note. Muzika mi je od Boga dar, često je isticao. Strastveno je voleo i trenirao fudbal i želja mu je bila da se bavi pevanjem i da bude fudbaler. Kod roditelja je bio do 14. godine života, po završetku osnovne škole dolazi u Beograd, dok se perioda nerado prisećao. Sestra Goga odigrala je tata glavnu ulogu. Povela ga je u muzičku školu Stanković. Trebalo je nešto da otpeva profesorki za klavirom. Pošto je bio dete sa sela, mislio je da će mu se smejati ako peva narodnu muziku. Pevao je nešto, kako je sam pričao, bez veze, a profesorka je rekla da je netalentovan. Ohrabren, drugom profesoru, pevao je sevdalinke i ovaj se oduševio. Pošto na odseku harmonike nije bilo mesta, trebalo je ući na klarinet, ali nije bilo suđeno. 1977. godine dobija ponudu da učestvuje na festivalu Iliđa u Sarajevu. To je bila prelomna godina. Posle vojske dobio je pesmu Da volim drugu ne mogu, koja se prodala u 600.000 primeraka i vinula ga među velike zvezde. Dobitnik je brojnih vrednih priznanja, nastupio je na svim značajnim festivalima, dok je koncertom u Beogradskom centru Sava 2015. obeležio 40 godina karijere. Bio je u srećnom braku sa suprugom Slavicom, ostali su sinovi Nikola, Marko i Dario, i unuci u kojima je uživao ulozi dede. Preminuo je 6. novembra 2021. godine u Beogradu. Počivaj u miru, legendo. Gledamo insert iz emisije kada mi je gostovao poslednji put i slušamo numeru sina Nikole Rokvića, Med i slatko grožđe. Moj jedini greh je ljubav, nedostaješ mi toliko da volim,
Zašto da živim, za tebe sad sam, senka iz prošlosti što uzalu te moli. Moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Biće to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, biće to od srca, život mi kao kazna dođe nekom si. Med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Pitati Marinka, šta vi volite ovako tamburaške muzike naših vojvođanskih lepih pesama? Volim tamburaše izuzetno i pevam dosta pesama, baš ove što Zvonko peva, ali evo, kad je bilo pitanje koju ćemo da, ja sam odabrao jednu koju onako... Jeste se dogovorili sa pjesmom? Jesam, neće biti. Ajde da čujemo, ovo me zanima. Onako da čujemo, baš i da uživamo. Svog mrkova
da se krenem kaso od Miline, da obiđem staze, staze svog detinjstva, za salašom želja da me mine. Da obiđem staze, staze svog detinjstva, za salašom želja.